Nepoznati gospodin. Ispričat ću jedan doživljaj koji se dogodio u Prištini našem tadašnjem kuće vlasniku, koji je u dugim zimskim noćima sedeo sa mojim ocem i pričao o svemu i svačemu. Ja sam kao dete prvi put došao u varoš sa sela 1925. godine i upisao se u prvi razred gimnazije u Prištini. Kao dete slušao sam svaki njihov razgovor, pa i ovu ispovest našeg gazde, deda Dimitrija Krojača. Posle rata, godinu dve, beše dobro. Posao je išao, zarada prilična. Ali jedne jeseni kod mene poče nešto nazad. Nema posla. Kod drugih i nekako, kod mene nikako. Slava za slavom ide... Ide Sveti Nikola, Božić se približava, a mušterija slabo. Nijotkud dinara dođe. Na dva dana pre Svetog Nikole vraćam se iz varoši kući. Usput razmišljam šta da radim. Kako ću slavu Svetog Nikolu da dočekam? Dođem kući, otvorim vrata od sobe i vidim svoju ženu sa decom oko mangala sa raspaljenim čumurom. Greju se i kuvaju nešto. Nekako mi svi tmurni, neveseli, vikne malo u zbilji, a malo u šali. Ajde šta čekate? Što ne čistite? Slava ide. Ajde odmah svi na posao. Ponjeve jastuke, rogoz napolje i streste prašinu. Sobu opajajte, izvetrite, da bude čisto do večeri. Imalo, nemalo, slava mora da se slavi. Žena me pogleda malo čudno i naredi šta će koje dete da radi, a ja izađoh na stepenište i sedoh. Razmišljam, šta sad? Gde novac da nađem? Kasnije uđoh u sobu, deca kao deca digla prašno. Sve izneli u predsoblje koje je prilično veliko. Samo ikonu Svetog Nikole nisu izneli, rekoh im. A što ovu ikonu ne iznesoste? Uzmem je ja, prekrstim se i kažem, Sveti Nikola, budi zadovoljan ako te sa solju i hlebom dočekam. Poljubih je i iznesoh i ostavih na sigurno mesto. Opet izađem napolje, ali kuda? U tom trže me lupanje zvekira na kapiji. Približim se i nazrem kroz razređene daske nekog nepoznatog, lepo obučenog čoveka. Otvorim i vidim nepoznat čovjek. Pitan ga, koga tražite, gospodine? Dimitrija Šnajdera tražim. Da li si ti, Dimitrije? Ja sam, odgovorih mu s poštovanjem. Došao sam kod tebe, odgovori nepoznati gospodin, da mi sašiješ paru dela, možeš li? To će mi trebati za iduću subotu. Kako da ne mogu, gospodine, odmah ćemo otići u čaršiju, u moj dućan, da uzmem meru i da izaberete štof kakav želite. Pođoh kući da uzmem kaput, kad će o meni. Znaš, Dimitrije, ja nemam vremena da idem u varoš. Žurim nekim poslom. Uzmi ti ovde meru, a štof uzmi crn, jer mi je potreban za praznične dane. Dobro, gospodine, kako vi želite. Uzmem mu meru i kažem da dođe na probu, ne ove, već iduće subote. On se složi i ziđoh s njim da ga ispratim i da mu napomenem da da nešto para unapred, jer nemam ni dinara za hleb, a kamoli za ceo paru dela. Odlučim se, najzad i rekoh, molim vas, nemojte se ljutiti, ali ja nemam para. Ako je moguće, tu me on preseče i reče, koliko ti treba? Pa koliko date, rekoh ja moleći mu. Nepoznati izvadi kesu od kože i dadi mi 5 zlatnih lira. Po današnjem kretanju lira se mogla kupiti za 400 do 450 dinara. Uzeh ja lire, a on me upitao. Ili dovoljno, Dimitrije? Uha, rekoh ja. Bin beričet vrsn, što u prevodu znači 1000 puta
da se vrati. Ispratih nepoznatog dobrog čoveka i vratih se u sobu, dozivajući decu po imenu. Vido, Slobodane, uzmite zembilj i hajdete sa mnom u varoš. Deca se spremiše, ovlaš i sa zembiljom u ruci, jedno s jedne, drugo s druge strane mene i pođe smo. Kupio sam šećera, bombona, zejtina, brašna, tamljena, sveću i drugo. Deci, cipelice, ženi, šamiju, svakom po nešto. Sutra dan po večerje, gosti dolaze, dan slave svečan, drugog dana većinom stare žene i deca dolaze. Slava prođe lepo, sada na posao Dimitrije. Uzmem štof, skrojem i sašijem, pa čekam na probu. Dođe subota, gospodina nema. Nedelja nema ga. Sa sinom neizmenično dežuramo, tako nedelju dana, dve, tri nedelje. Brinemo se, sigurno mu se nešto dogodilo. Najzad, prestado smo da dežuramo u radnji. Prođeše dva meseca, tri meseca, pola godine. Njega nema, pa nema. Najzad se odlučih i odoh u naš esnaf i sve ispričah i zatražih da me oni savjetuju šta da radim sa odelom. Najstariji esnaflija, znajući moje stanje, reče: slušaj, Dimitrije, prodaje to odelo, a ako on dođe, ti reci da si ga nama dao i nadoknadit će mu sve, a ako želi, i novo da mu sašijem. Tako i učinih. Do dana današnjega taj se nepoznati dobri čovjek ne javi, a mnoge moje snaflije, kad su čule sve ovo, govorili su mi: e, Dime, Dime, to ti se javio sveti Nikola, niko drugi. Zaista, Bog dolazi u pomoć kad izgubimo svaku nadu, a otkuda dolazi, nepoznato nam je. 1968. godina, Voj Jocić.